tresi, ajde tresi. Tresi. Wow, ćao amigos i dobrodošli u moj novi video. Kao što vidite, danas je, mislim ne vidite, ali danas je petak. Ne, danas je subota. Nemam pojma više o ovom karantinu, ne znam koji je dan, ništa ne znam bukvalno. Samo znam da se već 5 dana smaram i nemam pojma šta da radim i odlučio sam napokon da snimim neki video posle duže vremena. Tako da danas ću vam snimati moj jedan dan u karantinu, te su u izolaciji, nisam ja u karantinu, tako da vidjet ćete kako to izgleda kod mene. Evo sad majka će me ubiti zato što sam snimio ovaj lom u pozadini, ali to je realna slika, nema šta ono za YouTube sad kao da sređuje, znači tako izgleda ova fotelja koja treba i da se izbaci, nebitno. Trenutno sam u Leskovcu za one koji ne znaju i ovo je moja soba u Leskovcu koja je sad totalno prazna. Evo možete da vidite, znači tu ne znam ko me prati, seća se šta je sve bilo na ovom zidu i ovom ovde. Tako da sad je sve to prazno jer smo krečili, skinuli sve to, ali tu ću stavljati neke mnogo zanimljive stvari i snimat ću i videe kako uređujem sobu jer nemam pojma šta sada radim, a bolje mi je svakako ovde u Leskovcu nego u Beogradu da se smaram. Tako da ništa, idem sada da se presvučem, pošto spavam u majici i šorcu i gledat ćemo kasnije kako teče moj dan. Ja stvari u Leskovcu ljudi stvarno nemam, znači evo ove tri para trenerki imam i to je to, nemam šta da nosim dok sam ovde, ali evo mogu da uzem ovu crvenu trenerku i može neka bela majica, bilo koja. Sve mi je ostalo u Beogradu, jedino da idem tamo da pokupim stvari, ali sad svakako su zabranjenje taj gradski, prigradski, ne, međugradski prevoz. Tako da svakako ne mogu da idem, nego ću da se čekam da se ovo završi pa da... A ovo su sve neke stare stvari, neke stare posteljine kad sam bio klinac. Evo ga. To je to. Odo da se umivam, da perem zube, da doručkujem. Društvo, evo me u kupatilu i verujem da vas nije zanimalo umivanje, pranje zuba itd. Ali ću vam sad pokazati kako nameštam kosu. Znači, bilo koja guma neka obična, nikad ne znam, uvijek koristim neku različitu, ne znam kako se vidi ova kamera. I malo nakvasim ruke i samo ovako i uvijek zaserem zapravo, evo, to ne izgleda kako treba. Onda samo preko stavite lak za kosu da se to učvrsti i to je to. Ljudi, obećao sam majke da ću da idem u kupovinu, tako da, pošto sam ja mlađi i mlađi su otporni na virus. Moram da stavim ovu maskicu, opa. Da vidimo kako mi stoji. Pa nesposoban sam zato što jednom rukom moram da držim ovo. E, tako. Tako da gledat će mi ljudi malo kao debila, ali koga briga, bitno je da se ja štitim. I vi isto, nemoj da vas bude sramota ako idete negde, nosite maske, ali bolje ni nemojte da idete ako ne morate. Ja moram do prodavnice, zato što je vikend sad i sutra neće raditi pa moram da kupim neke stvari. Ne znam zašto, ali u ovom Leskovcu niko ne nosi masku. Dobro, vidim jednog čoveka na 100 čoveka da nosi masku. Ali, bože moj, posle će da im bude kriv đavo kad ih uhvati virus posle. Ne znam, teo sam da kažem da pet shop se zatvara za 5 minuta. I ja ću se bukvalno ubiti ako ne stignem. Još ne za 5, za 4. I zvanično psi neće ostati gladni, tako da sad idem do prodavnice. To je prvo ovo da ostavim, ne mogu da vučem ovu prodavnicu, da ostavim i nadam se da ona radi malo duže nego pet shop i sve ostale radnje pošto je subota. Da ostavim pa da idem da kupim šta mi treba za jelo. Kad pitaš sve ove ljude, kad bi pitao zapravo sve ove ljude koji ne nose masku zašto ne nosite, oni bi rekli nema da se kupi, a postoji toliko načina da se napravi maska, bar neka zaštita, marama, bilo šta, ali džabe, ljudi uvek nađu izgovor, nego idem sad u prodavnicu i ne znam šta da kupim da spremam za ručak, 2 metra čovjek, znači udara svuda. Moram nešto da kupim da pravim za ručak i volio bi da to budu palačinke jer nikad nisam pravio, hoću da naučim da pravim. E mama. Kako, jel imamo sve za palačinke da pravim? Kod kuće? A brašno kako nam treba, ima ovde 1000. Tip 500, tip 400 za domaću testeninu i kolač. Mama, ja ne znam šta je obično brašno. Tip 5. Izvinite. Kašta? Može pomoć, koje brašno je dobro za palačinke? Možete, koje god, možete ti 500, možete ti 500.
Okej, stigao sam iz prodavnice i kupio sam stvari koje će mi biti potrebne da pravim palačinke večeras i neke grickalice. A sad, pošto preporučuju kad se stigne, ova maska mora da se dezinfikuje, pošto nema mnogo maski, i preporučuje se da se skine odeća, ruke da se dezinfikuje, se psovla sam ima. Znači, čim stignete, ruke, dezinfekcija, ruku, zato što plaćao sam i novcem i uglavnom gledam karticom, ali svakako i taj prodavač uzme vašu karticu, ali mislim da je novac najveći, ono, najveći izvor zaraze, tako da obavezno operite ruke, a i nakon što ih operete toplom vodom, ja bih preporučio u ovim situacijama i da stavite Asepsol, da ih, kako da kažem, dezinfikujete. E sad, meni jedino smara to što kad izađem mora da se presločim i da oblačim nove stvari, a ja ovde nemam stvari. Tako da, ovako ćemo. Znaš, kao ceo se okupam u Asepsolu. I pošto maske iskreno nema, ja uvek ovako poprskam svoju masku, bukvalno je nakvasim ovim Asepsolom i onda je stavim da se osuši i onda je posle opet nosim zato što nema. Idem da rasporedim ove stvari, pa onda moram da idem da gledam predavanja na fakultetu malo i javljam vam se dalje. Zanimljiva je činjenica da grickalice ne držim u kuhinji ili trpezari, nego u ormaru, zato što mi je tu lakše da ih uzmem kad želim da jedem, tako da ću sve sad tu da stampam. Pre nego što ljudi krenem da učim za faks, moram sebi da napravim kafu. U posljednje vreme pijem ovu Instagram 3-1 Classic, zato što ja nisam ono ljubitelj onih turskih kafa, ujutru ono gorko i to, nego više volim ovo zato što ima taj neki mlečni, kremasti ukus i prija mi jednostavno popodne kad učim za faks da pijuckam lagano, a inače moja mama, znate kako izgleda kad moja mama sprema kafu, kako kad ja? Ja spremam u džezvi, logično, a moja mama sprema u šerpi, ja mislim da još veću šerpu uzme, zato što ona toliko pravi neke ogromne porcije da ima da pije ceo dan. Ja je pitam, ohladiti se, ona kao, ne, nema veze, meni je to super, pije tako ceo dan, tata je stalno zeza, kad napravi kafu kaže, a ćeš ti to da piješ ili da pereš kosu time. Ali dobro, sad ovo pakovanje ima mnogo više praha unutra, tako da ne mora da stavlja 2-3, nego s tim jednim može da napravi tu veliku kafu, ali kad bude ovo gledalo, ubit će me, zato što je zezan, ali stvarno pravi neke ogromne kafe, imamo i te neke šolje, ja nemam pojma, od pola litra fazo. Ništa, idem ja da spremim ovo, pa se čujemo posle. Baby, got me staring at you. So I'm crazy. Won't you bend that back for me? I evo ga, zgrijali smo vodu, gasimo, mislim ona ne mora da ključa, ali i samo prelijete. I promešate ljudi kaficu, pa kaže, meše, meše, mala saku nam za zore. To je to ljudi, spremna je kafica, idemo. You get to fly with me. E sad kad sam seo ljudi, sad mogu da vam pokažem kako izgledaju moje predavanja koje gledam od kuće. Inače, za sve one koji ne znaju, koje zanima, ja studiram na ITS-u, visokoj školi, smer računarska multimedija i pričao sam u jednom videu o celokupnom iskustvu na fakultetu, tako da to možete da pogledate u opisu ako vas zanima. A sad da vam pokažem, znači mi imamo uglavnom predavanja na fakultetu, praksa na kompjuteru, radimo u programima. E sad, posle svakog predavanja, ta predavanja se snimaju i to se ovde stavlja u arhivu i mi možemo da gledamo ta predavanja naknadno kao videoklip. Pored toga dobijamo skripte odmah na početku godine, a posle svakog predavanja dobijemo i materijale kao PowerPoint prezentacije sa tog predavanja, a mogu profesori na mailovima da nam šalju zadatke i šta već radimo. Takođe, evo ovde na sajtu možete da vidite, imamo i uživo predavanja koje nam zakažu, stave nam u koje vreme imamo i onda gledamo ta predavanja, tako da je stvarno super, ali meni najviše što odgovara je ta video arhiva. Evo sad ću vam pokazati gde imamo svakog dana koje je bilo predavanje, ukoliko sati, i onda bukvalno odgledamo celo predavanje. I ja uglavnom tako i gledam. Ono što je zanimljivo je da mogu i da gledam predavanja od prve godine koje sam imao svako snimljeno predavanje. Mogu čak sebi da vidim na nekom snimku ko me snimilo, ono kad ovim mašem tamo kameri na faksu. Ali baš je dobro što možeš da se podsjetiš ono nekih stvari. Također prijavljujemo ispite online, mogu da vidim koje ispite sam položio, da vidim poene sa ispita, koje ispite nisam položio. Također imamo i super komunikaciju sa profesorima, na primjer ovo nastavnik mentor,
i onda tu mogu da se konsultujem preko maila sa mentorom, da ako imam neke poteškoće pri učenju. Imamo i online chatove sa profesorima, mogu i da zakažem konsultacije za neki određeni predmet, ili stalno nam stiže na mail kao kad imamo zakazane konsultacije, pa ako ne stignemo opet to ostane u arhivi, pa mogu da vidim šta je bilo na konsultacijama. I sada kada uđemo na ovu kao video arhivu, imamo predavanja koja su bila i možemo da kliknemo, na primjer, evo, napredni web dizajn, taj sam gledao, nisam ni stigao da ga odgledam ceo. I sad sam, na primjer, ušao u ovo predavanje napredni dizajn i sad tu profesor objašnjava, evo, premotao sam čisto da vidite. Znači, on nam deli svoj screen, pošto se ovo sve radi u programima, a evo, možete ovdje i da vidite njega kako objašnjava na tabli. Stvarno je sve super objašnjeno, ako vam nešto nije jasno, opet možete da šaljete poruku, kao što sam rekao, i da pitate. Odoh ja sada gledam predavanja koja nisam odgledao, pa se nakon toga čujemo. Izašao sam ljudi malo napolje u dvorište da se igram sa psima, tako da ne smijem da vam snimam previše dvorište zato što stalno dolazite ovdje i smarate, zovete, tako da da znate da nikad neću da izađem ako me zovete ispred kuća, ja sam u kući, znači nikada. Kad me sretnete na ulici uvijek možemo da se slikamo, ali nikad neću izaći iz kuće. Ljubać, evo ga, ovo je na jedna, gledaj ga, prljav, znači haos. Šta je bilo? E, treba da se kupaš malo, a? Ne da mi je lišiš, nego treba da se kupaš. Lea, vidi. A ti? Ne, ljubomora. Smiri se, ti prljavi čoveče. Nemoj da me lišaš nikako. Ajde se predstaviš. Ćao, ja sam Meda. Ćao, ja sam Lea. Ja sam Lea. Vidi ovog. Spremamo večeru, znači ovo će biti zanimljivo. Odlučio sam da spremam palačinke, kao što sam rekao, išao sam u prodavnicu, sve sam kupio, samo što ja nisam znao da palačinke idu sa mlekom, tako da nisam kupio mleko, ali ko snađi se pa živi, našao sam na internetu palačinke sa vodom. Tako da sad ćemo da vidimo kako će ovdje izgleda. Znači, treba nam, kaže, jaja dva komada, čekaj da uzmemo veća, tu su jaja, onda brašno, dve šolje prosejanog brašna. To je ono što mi majka rekla, to je prosejano, tako da to je top. Dve šolje vode, jedna trećina kašičice soli, jedna trećina kašičice šećera i ulje jedna kašičica plus premazivanje tiganja. Tako da možemo da krenemo, tiganj je ovdje. Njega ćemo da stavimo tu. I sad treba da premažem malo uljem, 2-3 kapi. Znači, može to malo više, slobodno. Malo. E, mama inače snima i rekla je da neće ništa da mi govori, a šta malo mama, dovoljno je, neće da se ne bi zalepila palačinka. Gle sad. Okej. Okay. Oprosam ruke. Kažu, umutiti jaja, šećer, sol i jednu kašiku. Ne, prosjeti brašno. Aj prvo jaja. Dobro. Znači, a kako mi se ovo, gle. Ovako niko ne lomi jaja, znači niko. Već su mi prljave ruke, ne mogu, umazao sam se sve. Znači, piše da treba da umutim jaja, e sad, vidio sam tamo da to treba da se radi mikserom, ali ja nemam pojma da i ne mogu da vadim mikser. Tako da, jaja, šećer i so i jednu kašiku ulja. Koliko je pisalo šećer? Jedna trećina male kašičice. Znači, evo ga. I jedna trećina male kašičice. Je li ovo jedna trećina male kašičice? Manje. Ovo. Mama, dobro, manje. Ne može manje, hoću da bude slatko. Najprije si treba brašno. Nije, piše prvo, mama. Vi ne razumete. Vrši mi pritisak, a ja čitam ovdje recept. Znači idemo po recept. Ako nije dobar recept, oni su krivi, ne ja. A pa kaži mi, jel to dovoljno još, treba ajde više? Još malo. E, ovo znamo kako se muti, vidi. To sam učio u školi za mučenje. Ovdje ima nešto od supe ostalo. Ne lupaj, Andrije. Gledajte, znači umučeno bolje nego mikserom. Pena se napravila, penušasto. Evo, snimi slobodno. E tako, sad idemo da čitamo dalje šta kažu. Znači, dodajte vodu i brašno i mutite dok smesa ne postane homogena. Želi da kaže da sve bude jednako izmućeno. Kaže ovako, brašno dve šolje prosejanog brašna. E sad,
Ja imam i ovu šolju, a imam i ovu šolju. Veliku, Andrija. A kako, to nisu napisali veliku, jer ja ne mogu da znam, vidiš, da ti nisi tu, oni bi sad meni napravili haos u mozgu. I ja bi razmišljao 3 sata i ne bi nikad napravio palačinke. Znači, 2 šolje velikog brašna. Velikog brašna. Velike šolje. Brašno, šolje velike. Vrha skroz. Ne, dobro, ravno, ajde. Vidite, ko ne koristi kuhinju. E, znaš šta? Biće haosa. Nema veze, baba, ja ću poslije da čistim, znači to je sve, sve sam da kažem karnevalski život, ali ne, nego karantinski život. Ali za mene je ovo cirkus, karneval, tako da, eto, i voda 2 šolje, znači mogu 2 iste te šolje da sipam vodu. E, to je, i ovo. Znači, 2 šolje, au, izgleda ko pita s jabukama. Evo ga, i sad, nema šanse, mama, pa treba nam, treba mi mikser, znao sam da mi treba mikser. Snađi se. Evo ga, evo, a džabe, treba mi veća šerpa, to je fora. Sad mutite ovo, razbijate grudvice, vežbate biceps, triceps, sve pomalo, ovo dole, napišete nešto, evo stavi srce za amigose. ruku peri, ruku. Znao sam, pa mama čist nam je pod, evo, znaš kako ću ja ću ovim da operem ruku, mrzi me sada perem. Znači ono malo poprskati. Andrija! Ostatak. Isi ti nor... Nijedno. E, ali ovdje sad ima neke grudvice. Još. Ajde. Izvinite. Ako nisi uzeo mikser, onda razbijaj kašikom. Evo, sad ću da razbijem ove grudvice. Ma ja znam bre, mama. Sad, kad ovo izmutite, znači ovo će da traje 3 sata mućenje. Majde brže. Majde brže, mama se čeka, ima ovo... E, i onda posle stavite da su je ugrejeti jedno, dok ja namutim pa vam sjavim kad završim. A curi, znači, evo. Evo ga, mama došla u pomoć malo. Evo, postalo je homogeno, što bi se reklo. Ako stane neka grudvica, nema veze, to će sve da se isprži. A da treba prvo malo da se zagrijeti ga ili... Naravno. Čekaj, ovaj dole, pa odakle nam, možda prvo sipam pa onda dok se greje. Onda znači prvo treba da se ugreje. Naravno, vreo. Da, onda još malo da promuti. Inače, ja nikad stvarno nisam pravio palačinke, ali znam kako se pravi, zato što sam gledao 1000 puta. Jedno čekam da probamo onako da je okrenem, ali prvo da stavimo ovo. Znači, ako stavim previše... Ne. Šta? Manje. Pa gotovo već sam stavio, mama. Šta, sad će to da bude malo debela što ko hleb da bude? Dosta. Šta dosta? Sad je tvoje šta je, ne sipam više. Andrija... Suda mi... Mnogo je to debelo. A? Mnogo je debela palačinka. Šta ima veze, suda mi kapi ovde... Šta? Pa slušaj... A to ti si napravila debele, ti si rekla pa šta više da se najedeš. Tako da, nemoj sad... Pa ja da budu brže. Nemoj sad ti meni mnogo debela... Ne diraj više. Šta? Nije ti dovoljno bilo vrelo to. Nije, kad kreni? Ti si rekla da treba da stavim. Andrija. Dobro je, mama, evo ga. Ne dira se... Pa da ju odlepim. To ništa ne vredi. Andrija, ne diraj. Ma ne zezam se. Ma stani, Andrija, stvarno se ne zezam. Majke mi, pa ti ništa ne znaš. Pa, ali šta sad da radim? Čekaj, odlepit će se sama kad se ugreje. Mama, dimi mi, gledaj, dimi. Protresi ti ganj. Tako. Tresi, ajde tresi ti ga. Tresi. Ne diraj, Andrija. PST, pogledao mi kaže JBG, šalim se. Mala, evo, i sad ću... Ne okreće se viljuškom, Andrija, nego se okrene. Sad ću da ti kažem, moram da vam kažem, kad smo ugasili kameru, mama je rekla da je ovo mnogo retko i da mora da se doda brašno. I zato što si ti dodala, sad je pregusto i zato je... Ne, nego si sipao puno, Andrija, stvarno. Ne, gledaj, smrdi, mama, smrdi. Andrija... Sad ću da ga okrenem, gledaj. Pazite, ljudi. Pazi! A! Nećeš, ovo malo. Gledaj na šta liči. I kako se sad to okreće? Odjednom zabaci jako. A! Isto se svratilo se na isto, mama. Opa! Snimi palačinku!
Opa, bato. E sad, malo nešto zagorelo. Ne znam zašto. Malo nešto smrdi, smrdi. Smrdi cela kuća, znači dim. Dimna bomba. Ne uključimo respirator. Ne, super ova palačinka, ali ja mislim da je greška što si ti stavila mnogo brašna. Ne. To ti si kriva, nema šta ne. Ti si kriva. Ali ja valjda znam. Pa, profesionalac, gledaj. Kao da od... A, Andrija, ma ti nisi normalan. A ne druga polovina? Ma jesi normalan? Ma nisi normalan, ma daj bre. Ma Andrija, ti si... Ne treba da sigla sa hranom, ali evo, više ne, ovo je stvarno... Upropastio si celu kuhinju, ma stvarno. Ali nemojte da sigrate sa hranom, nije lepo. Idemo, ajde mama, napravit ću drugu, ovu mogu da bacim. Ma što si vratio ti ganj bre? Spoda! Ma Andrija, ajde ti ganj. Evo, još jedna lepa flekica. Evo ga ljudi, gotove palačinkice, mama će sada da proba i da oceni zapravo kako ja pravim palačinke. Kako ti se sad čine, kako izgledaju? Malo su iskvarene, ali nema veze. Malo više, vidi ovu moju. I čekaj. Debelačke su malo. Debelačke. Ništa, idemo da jedemo, moja mama ima neke specijalitete, stavlja se menke na palačinku, ja to u životu nisam video, ali nema veze, I kikiriki. Nisu kikiriki, lešnici. Ja stavim krem i to je to. Ne znam šta ona izmišlja, recepte, med, lešljaci, semenke, znači nemam pojma, ovo je suncokret. Tako da odo da jedem pa se čujemo dalje. Ćao ljudi, evo ja bukvalno ono preležao, snimao sam nešto za TikTok, neke challenge i za Instagram. A sad ću vam ubaciti ovdje jedan challenge koji sam dao i da vidite kako je jedan dečkić odradio challenge, znači ja se smeo koji car. Ima sad 1000 challenge-a tamo, to jest 1000 dueta na TikToku, tagovali su me, moram da pogledam, ali on je car, gledaj. Evo, to izgleda ovako. Opa! Vidite, znači uopšte da ne pustite ovo, da ovom nogom u vazduh preskočite. Već sam preumoran ljudi, spava mi se i nema pojma, znači idem malo da vežbam, treba da se čujemo i na Skype callu sa tu nekim društvom. Tako da, malo ćemo da radimo ove, kako se zovu, sklekove. Znači, svakog dana vežbam, ali sad me mrzi jer sam ceo dan snimao video i sve što sam radio duplo da bi mogao da snimi. Tako da, sad ću malo da vežbam, ali malo. Evo ovako ljudi, vežbam ja, ali nije mi dosadno zato što ovdje imam prijatelje. Javite se za moj vložić. Ćao Vložić! Znači, gledaj, stavio sam preko Anđele jebote ovu moju sliku. Ćao Anđela! Kako ste? E, ništa, vežba mi, kažu oni da su ljubomori, tako da od sutra krećemo zajedničku seansu iz karantina vežbanje. Ajde, dajte, da držite reč, znači, obećajte evo u vlogu da hoćete. Pa da ne radi radnja, ja ne mogu, ja sam sklekove. Ali možeš sklekove, možeš flaše s vodom, napuniš ranac. Slušaj, u rancu staviš 5 flaša od 2 litra i onda držiš ranac za onu ručku i radiš. Ja mogu svakako moj ranac za potom opremu i ima 15 kila. Eto, to je to, imamo dogovor. Društvo, mrtav sam umoran, znači raspadam se. Bukvalno uzeo sam laptop da gledam nešto na Netflixu, malo neku seriju, poslije toga da krenem da editujem video. Jer neću ga sigurno završiti večeras, preumoran sam. Da se istuširam i idem na spavanje. Operem zube i tako to. Uglavnom, hvala vam što ste gledali ovaj video, nadam se da vam se svidio. Ako jeste, obavezno bacite like, subscribe-ite se dole na moj kanal, pišite ideje za nove videe koje želite. Dole u... vidi, ovdje što mi izašla bubuljica. Dole u opisu pišite ideje za videe, šta biste volili da gledate kod mene na kanalu. I to je to, vidimo se u nekom od narednih videa. Pozdrav! Ćao!